Poštovani gledalci, dobroveče. Evo, nastavljamo sa našim pričama o našim ljudima koji su davnih godina napustili Srbiju, Beograd I teritoriju bivše Jugoslavije I obrili se negde u svetu. Mi danas imamo priliku I zadovoljstvo da razgovaramo sa Aleksandrom Babić, koja je rođena u Beogradu. Saška, kada? 1955. 55. To su najbolje godine I ja sam 55. Bravo, dobra godina. Kaži mi, koliko godina si ti imala kada si... 4,5. Sa 4,5 godina si napustila Beograd, doselila sam u Ameriku I počela neki svoj novi život. Doselila sam se u Milwaukee, Wisconsin, I jako sam bila poremećena sa promenama. Što sam morala da doživim kad imigrant dođe u drugu zemlju. No što je bilo najteže da si došla? Najteže nisam pričala engleski. To je bilo najteže. Pošto nisam pričala engleski I počela sam školu odmah, skoro odmah, onda sam jedino mogla da pričam sa crtanje. I tako sam se zaljubila u crtanje. I tako sam uvek bila poznata kao najbolji umetnik. I u školi, I u gimnaziji, I zato što sam uvek imala crtanje kao jezik. I to sam zadržala. Da si ti kojim slučajem rođena u Americi I da nisi pričala srpski, ti ga ne bi nikada ne naučila, možda. Ne znam, jer ja imam dvoje dece, 40 godina I 39 godina I oba dvoje govore srpski. I rođeni su ovde, u Americi. Mi smo govorili srpski u kući. Ja sam mislila da to samo može da im pomogne, da govoru još jedan jezik. Moj sin govori 5 jezika. Ja mislim, znam da grešim u gramatiku, ali nema šta ne razumem. Nema šta ne razumem, pišem čirilicu, pišem naravno I latinicu. I idem što više mogu, nisam bila zadnji put, ima 6,5 godine. Ja sam te prvo upoznao na ovim našim zabavama po našim crkvama, jer gotovo da nema zabave u Los Angelesu, a da ti nisi prisutna. To je istina. Da je naš narod. To je istina. I gotovo da nema kola gde ti nisi kolovođa. Hvala. Više sam poznata za kolo nego I šta u našem narodu. U našem narodu. Ali imam puno drugih stvari u životu što sam poznata kao dan danas da sam u ovim muzeju. Danas nalazimo u ovom divnom muzeju gde je internacionalna izložba. Da. Iz celog sveta su ljudi konkurisali koliko njih da dođu na ovu izložbu. Preko 900. My name is Razia Roshan. I'm the director of marketing here with Oceanside Museum of Art, and I want to introduce one of our international shows, California Dreaming. California Dreaming is our first international exhibition. It started in Italy, and now it's traveling here to Oceanside Museum of Art, and will then carry on to Riverside Museum of Art from April to July 2015. The show itself was a large juried show. We had over 900 artworks juried in, and only 54 pieces actually selected for the exhibition. What I'd like to do is introduce you to one of our artists, Alex Babic, today, and she's going to talk about one of her pieces and her history as an artist. Thanks so much for the introduction, Absolutely. Razia. My pleasure. Oh wait, izložba u Oceanside Museum of Art, California Dreaming, se zove. An international portrait of Southern California. U tri lokacije je otišlo u Italiju. Sad je u Oceanside Museum I sad ide u Riverside Museum. Ovo su sva imena od 50 umetnika što su izabrani za ovu izložbu od skoro 1000 svetskih umetnika. I gde se nalazi tvoje ime? Moje ime je... Ovde, treće, na ovu stranu. I jako je velika nagrada da sam u ovu izložbu, da sam izabrana. Svaki umetnik ima drugu percepciju u vezi šta je u stvari Kalifornija I šta je portreta Kalifornije. Svaki umetnik to ima različito mišljenje I zato je svaki umetnik ovde
razjasnio svoj različiti rad. To ne znači da mora da bude palma kao što neko misli, možda će to biti palma, ne. Svako je došao drugo mesto, svako ima drugi zamisao i svako ima drugu sliku u vezi šta je Kalifornija i šta je u stvari ikona od ove kulture. Da li je ostala ista ili da li se promenula, da li je moderna, da li je staromodna, šta je ikona od Južne Kalifornije? Tema je bila različita u svakom umetniku. Moja tema je bila za ovu izložbu, pošto sam imigrant, uvek dodirnujem te slike. Ova slika, na primer, je 4 godine, 4 sezone, 4 drugšija vremena. Ova kuća je bila pomerena, nema korenje. I šta predstavljaju te 4 slike? Predstavljaju 4 godine, predstavljaju 4 različita vremena, predstavljaju simbol za kuću što nema korenje, je simbol, jer sam ja imigrant, došla od druge zemlje. U Americi su svi imigranti. Svi su... Amerika je jedina zemlja u kojoj, bez obzira što si imigrant, ti si veoma brzo prihvaćen, bar u ovim velikim gradovima, ja ne znam. To je istina. Ovo mi je bila tema za magistar, zove se Exile, osjećaje nepripadnosti. I imala sam preko 25 slika, ovo je jedna od najmanja, u vezi ovu temu. I upotrebila sam ovaj simbol od ove kuće, što je historična kuća, nije srušena bila, nego je samo bila pomerena na drugo mesto. I to je simbol od mene, da sam bila pomerena u drugo mesto iz Beograda. U to vreme Milwaukee je izgledalo za mene kao jedno veliko polje i polje, iako nije polje, ali prema Beogradu je tako izgledalo. Meni kao dete, kao što je ova kuća u ovu prirodu usamljena, napravila sam 2 kuće jer sam došla sa majkom i to simboliše 2 osobe. Jedno je platno, 4 slike na jedno platno, to mi je isto bilo formular za magistar, isto je napisano thesis, svako može sa moje ime da to pročita na Google, na computer. Kaži mi, znači u slikarstvu ti si išla i na školovanje, tako da si? Da, išla sam na fakultet za bachelor's, to je 4 godine da završiš taj fakultet, to je akademski fakultet gde moraš da imaš i pisanje i matematiku i biologiju i sve druge teme da prođeš i plus umetnost. Posle toga sam bila primljena za magistar i taj fakultet sam završila, ali pre nego što si primljen za magistar mora tema da ti je primljena. Da, da. Ova tema je bila moja, lična, ali sam isto mislila da ova tema može da dodirne mnogi imigranti što su iz različite zemlje, bilo koja zemlja, i značajno je zato što ja mogu da pomognem njima kako da imaju više osjećaja za te ljude. Naprimjer, pošto živim u Ameriku, mogu da kažem Amerikanci, mogu da imaju više osjećaje za imigranti. Specijalno za decu, to nije lak prelazak života. Mogu da imaju više znanje u vezi šta dete prolazi kad dolazi iz druge zemlje i kad mora da se navikne i na drugi jezik i na drugu kulturu i na drugo sve i da bude bez familije. Iako su velike razlike, iako to sve izgleda u mom životu lično, da sam ja to vrlo lako prevazišla zato što sam uspešna, da kažem. Ja ću reći zašto si lako prevaziš. Znači, taj prelazak je bio prošlo su došlo sa 4,5 godine. Da. Pa si krenula u elementary school od početka. Da. Reću ti samo primjer iz moje porodice. Mi smo se ovde doselili kada je moja ćerka završila 3. razred gimnazije u Srbiji i ovde je krenula 4. Kada su deca već stvorila nekakve svoje grupice, svoje društvo i tako dalje. Ona je prvo polugodište plakala na svakom odmoru između časova, jer kad izađe napolje, svi se grupišu, ona ostaje sama.
onda su se skupili svi oni koji su došli sa strane u tu četvrtu tu godinu, kao neka nova grupica. Pa je onda stekla prijateljicu iz Turske, iz Sirije, Amerikanku jednu koja je došla isto van Los Angelesa i još par drugih ljudi koji su to uradili. Moj sin je krenuo isto tako u peti razred middle school, imao je problema. Kad je krenuo u high school, nikakvih problema nije bilo, sve iz početka. Ja lično mislim da je uvek teško, taj prelazak je uvek težak. Ja samo mogu da pričam za moju priču. Mala deca su jako gruba. Mala deca te i biju. Ja nisam imala jezik uopšte, već mislim da deca u gimnaziju neće da te biju. Ako će da te uvrede, nešto će reći. Ali mala deca, gde sam ja bila, ako govoriš drugi jezik u ono doba, 1959 godina, niko nije imao welcome, dobrodošlicu za tebe. To su bila druga vremena. Milwaukee je manja zajednica nego Los Angeles. To su bila druga vremena, to je bilo drugo vreme da oni nisu primali strance, specijalno ako ne govoriš engleski. Ja nisam uopšte govorila engleski, oni su mene vrlo loše gledali, vrlo loše primili, oblačila sam se drugšije. Moja mama me poslala u školu sa haljinicama, sa dubokim čizmicama. To se nije nosilo u ovu zemlju. Uvek su me gledali drugšije, da moja mama je mislila, ona mi pruža najbolje. Najbolje, u stvari te ističe na neki način. Da, i za mene nije bio lak preokret da se naviknem ovde, više emotivno nego fizički. Fizički sam možda lakše, ali crtanje me izvuklo i zato je ostala moja ljubav. Imala sam stipendiju kad sam završila gimnaziju, punu stipendiju u UWM, Milwaukee. To si zaradila na osnovu svog rada, tako? To sam zaradila na osnovu svog rada, 4 godine plaćeno. Ja sam izbor drugi uzela. Došla sam za Kaliforniju 1973. i zaljubila se i udala se i izgubila svoju stipendiju u to vreme. Međutim, umetnost je toliko jaka stvar da je uvek ostala sa mnom. Umetnost mi je verna ljubav. I iz početka sam počela nazad na fakultet u 48. godinu, iz početka. I to je bilo u Laguna Beach, Laguna College of Art and Design. Jako sam bila uplašena kako će da me prime, jer imala sam dosta više godina, ali primili su me jako, jako dobro i osjećala sam se da pripadam. Jer umetnici su specifični ljudi. Oni imaju veliko srce, veliku dušu i dosta razumu u vezi života mnogo više nego drugi ljudi. To je moje mišljenje. Da, koliko često ti izlažeš tvoje radove? Ja izlažem uvek. Ja sam sad u 5 galerije, u 2 biblioteke. Galerije su u North County, San Diego, sad sam imala izložbu u Laguna Beach, Kalifornija, u Carlsbad, u Escondido, Kalifornija, isto 2 biblioteke, jedna u Vista, Kalifornija, jedna u Solano Beach, u Kaliforniju. Ja izlažem uvek. Predajem privatno i časove dajem sa grupama i individualno. Počinjem da otvaram svoj biznes, ali ide sporo, ekonomija je loša. Niko ne misli mnogo na umetnost kad je ekonomija loša. Isto tako apliciram u fakultetima da dobijem posao kao profesor, jer to mogu da radim i to sam radila u Laguna Beach, Laguna College of Art and Design, radila kao profesor dok sam magister završavala. Da. A kaži mi, da li ti prodaješ tvoje slike? Prodajem slike isto tako zbog ekonomije, prodaju je slabije nego ikada, ali radim umetnost zato što moram. Volela bi da bi izabrala nešto drugo. Sa sve ove godine rada i koliko ja radim, ja imam studio isto uz moju kuću, radim uvek.
radim i dan i noć. To nije nešto, ja mislim, što možeš da izabereš. Možeš da izabereš da ga zapustiš, pa opet te zove, pa ga zapustiš, pa te opet zove. Umetnost je nešto što moraš da radiš. Uvijek se razvijaš. Da. Uvijek imaš neke ideje i želiš da se izraziš i da... Na taj način, da. I uvijek mislim da... Mnogo bolje mogu u umetnost da se razjasnim nego sa govorom. Mnogo bolje. Govorim mnogo bolje engleski nego srpski. Znam da grešim u srpskom, ali trudim se. Kaži mi, da li od umetnosti uopšte može da se živi sad, recimo, u Americi? Jako teško iko živi u vezi života sa umetnosti. Jako teško. Prvo promenilo se zato što su izvadili umetnost iz osnovne škole. Umetnost je bio deo svakog razreda. U svaki razred, kad sam ja rasla i moja deca, umetnost je bilo deo školovanja, deo kulture. Dan danas su to oni izvadili, kao što su izvadili muziku, kao što su izvadili i druge jezike. Škola je samo do 1 sat, škola je bila do 4 sata kad sam ja išla u školu. Oni su izvadili mnoge stvari što su ranije bile osnovne stvari građenje osobe i ličnosti. Zato učitelji i profesori umetnost nemaju posao, zato što umetnost je izvađeno iz škole i moraš privatno da ga... Da li to znači da u Americi vlast želi više da fokusira ljude da rade neke obične poslove, a da im ne trebaju toliko ljudi? Ja mislim da oni su fokusirali da nešto drugo je važnije nego umetnost, a umetnost je važno za svačiji život. Sve oko nas umetnosti. Ako si mlad, ako si star, ako si bolestan, ako ne znaš na drugi način da ga razjasniš, ako ne govoriš jedan jezik, možeš da ga razjasniš na umetnički način. Ne verujem da ova zemlja još zna koliko su pogrešili što su umetnost izvadili iz osnovne škole. Ne verujem da njima je jasno koliko to će da gradi osobu, na primjer, koliko to razvija pamet, misli, koliko to znači za nečiji život, koliko znači za decu, koliko znači za sve. Ti dugo već vremena izlažeš ovde po Kaliforniji. Da li nameravaš da možda dođeš i na Beograd da tamo izlažeš svoje radove? Imam namere, nisam još rešila kada. Imam kontakt sa akademskim slikarama u Beogradu preko Facebook ili sam kontaktirala njih jer volim njihov rad, ali nisam još imala tu priliku. Studirala sam isto tako prvo 7 godina za bachelor's i onda za masters. U to vreme sam išla u Evropu sa fakultetom svako leto 3 meseca u Evropu sa 60 đaka. Bili smo u Pragu, tamo sam studirala, bili smo u Austriju, bili smo u Italiju, u Beogradu imam nameru, ali još nisam došla do te prilike. Kaže mi, da li znaš naši slikari, koliko su oni poznati u svetu danas? Sad sam pričala sa gospodinom što je curator isto, Alfonso Borghese. On živi u Italiji i on je ovu izložbu i ovaj exhibit aranžirao u Italiji. Došao je ovdje na ovo otvaranje. Video po mom imenu da sam Srpkinja. On ide za Beograd često i poznat je sa umetnosti u Beogradu i on je bio mnogo pohvalan i komentarisao baš koliko ima odlični umetnika u Beogradu i on je oduševljen s time, da. Samo nemaju priliku. Sve je u vezi prilike. Sve u životu je u vezi prilike. Da li si u dobro mesto, u dobro vreme? Da li si počeo nešto kad si trebao? Naprimjer, ja sam počela moje studije opet u umetnost kasnije u životu. Prvo sam bila zauzeta sa drugim stvarima u životu. Bila sam udata,
decu odgajiti, fakulteti za decu. Ja to nisam mogla da fokusiram na moj rad dok sam to radila. Plus sam radila u zubarstvo 28 godina. Apsolutno drugu stranu mozga sam upotrebila. Nekreativnu stranu kad sam mislila da mogu da fokusiram na moj rad, što treba čist fokus, onda sam to radila. To već radim 11 godina. Puno radno vreme fokusiram na umetnost, na moje radove, na izložbe, na fakultet, što sam završila jedan i drugi. To je što radim. Koliko je teško uopšte ući u neku galeriju da tvoje slike budu izložene i da budu... Zavisi na galeriju. Moje slike su rado primljene u svaku galeriju, jel vidu gde sam išla na fakultet. To je obično što galerije traže. Da, oni hoće da ti si akademski slikar, zato što onda možeš da objasniš tvoje slike. Onda možeš da dobiješ dubljinu s time u vezi tvoje slike, jel znaš o čemu pričaš. Nije samo znati da slikaš. To nije stvar. Neki ljudi to rade. Ako hoćeš samo da znaš da slikaš, samo ideš negde gde možeš da znaš i da kopiraš slike. Nego akademski slikari, to je mnogo više nego samo da znaš da slikaš. Ti moraš da studiraš historiju. Ja sam 9 časova imala samo historija, umetnost. Moraš da znaš da pišeš profesionalno, da ta knjiga prođe thesis i da je to published kao što je moja. Moraš da izabereš teme što nešto značu. Nije umetnost, akademski umetnost, samo da je lepa slika. Da, mora da ima neki smisla. Ova slika ima mnogo značanja i to je interesantno ljudima što uzimaju umetnost i što imaju collections. Ova slika je napisana u ovu knjigu, znači da je published, znači da to ide po svetu, ta slika. To je knjiga za muzej i ta knjiga možeš isto da kupiš na Amazon.com na computer. So ta knjiga u vezi ove cele izložbe, što je svetska izložba, so moja slika je sa ovim slikama u ovu knjigu. Akademski slikari su mnogo različiti nego samo neko što slika. Ja ne ponižavam neko što slika, to je fantastično, to su moji đaci, ali izabereš šta hoćeš u životu. Ja sam izabrala ovaj put jer me to interesuje, jer to je deo razvijanja i htela sam više da saznam u stvari u vezi sebe i verujem da sam ja u stvari tek sad se razvila kao osoba, zato što sam sve uradila ove explorations. Tražiš nešto, u stvari nađiš i sebe. To je umetnost i to je u akademiju isto. Uvek tražiš nešto, čitaš puno, mnoge različite stvari radiš. Žao mi što nisam još došla u Beograd, ali doći ću. A bit će to. Ja, bit će i... I sad smo na plaži u Oceanside, blizu muzeja. Ovde živim u San Diego County već 3 godine. Deca su mi tu, a čerka mi živi u La Costa, sin mi živi u San Diego, u gradu. Ja sam ovde u North County San Diego. Sad smo samo prošetali do plaže, blizu smo muzeja. Ovde predajem, ovde izlažem, ovde planiram da živim. Ovde mi se sviđa atmosfera. Vrlo je blizu Laguna Beach, gde sam živela 12 godina i gde sam studirala. Jako je lep dan. Danas je 13. mart. Da li dolaziš ovde da slikaš povremeno? Ali dolazim ovde da slikam, ovde je najlepša priroda. I jako je čisto, jako je uvek otvoreno, 24 sata otvoreno za publiku, za šetnju, za uživanje. Imaju restorani ovde blizu, apartmani, kuće. Koliko misliš da živi naših naroda ovde? Ovde imamo dve srpske pravoslavne crkve. Jedna crkva je u San Marcosu, Sveta Petka, a jedna crkva je u San Diego, Sveti Đorđe.
bliže downtown. Ja idem u oba dvoje, pripadam ja mislim oba dvojima. Sad sam više u ove crkve nego što sam u Los Angeles gde sam živjela i Orange County. Živjela sam isto u San Francisco. I tamo ima dosta našeg sveta, ali ovdje mi se stvarno sviđa i atmosfera i vreme i ljudi i osjećam se da sam kući.